Predsednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasović ugostio je danas ambasadora Alžira, njegovu ekscelenciju Abdelhamida Šepšuba, kao i predstavnike društva Srpsko-Alžirskog prijateljstva. Nakon izvođenja himni zemalja gosta i domaćina, Spasović je uputio reči dobrodošlice. Ovde žive vredni ljudi koji vole svoj grad i žele da se razvija. Nama, kao ozbiljnom rukovodstvu, glavni zadatak je da stvorimo uslove za svako novo radno mesto i tu kompromisa ne sme da bude. Zato vam se sa ovog mesta obraćam, jer nam je svaka preporuka dragocena. Vaša ekscelencijo, svesni vremena u kome živimo i nepostojanja čudesnog štapića, od vas ne tražimo nerealne stvari. Mi se najpre borimo za preporuke vašim prijateljima, za koje kao zalog stavljamo naš obraz koji garantuje sigurno ulaganje u naš grad. To konkretno znači da sve svoje resurse stavljamo na raspolaganje, na obostranu korist. Iznad svega nabrojenog, ovom posetom želimo da ostvarimo ono što, čini mi se, već dobili, a to je iskreno prijatelja u predstavniku alžirskog naroda. Prisutnima je svoju zahvalnost na pozivu lično izrazio i ambasador Alžira. Je sais qu'il y a des potentialités de part et d'autre. Znam i uveren sam da postoje potencijali sa ove strane. Il suffit seulement de se rencontrer et de les identifier. Dovoljno je dakle da se srećemo i da ih identifikujemo. Nous pouvons développer des axes sur le plan culturel, bien sûr, pour permettre à nos populations de se connaître plus profondément. Naravno, možemo da stvaramo kulturne veze koje će omogućiti da se naša dva naroda bolje upoznaju. Mais également sur le plan économique. Ali takođe i na privrednom planu. Parce que je sais que dans votre localité il y a des entreprises très dynamiques. Znajući da u vašem gradu ima veoma dinamičnih privrednih subjekata. Il y a une agriculture également très florissante. Znam takođe da je poljoprivreda veoma zastupljena. Il y a également sur le plan touristique. Takođe postoji i turizam. Et je crois que nous pouvons penser ensemble à identifier des axes de coopération et à les mettre en œuvre. Zato mislim da bi zajednički trebalo da razmotrimo koji su to veliki pravci naše buduće saradnje i da pokušamo da ih i razvijemo. Dakle, ja vam lično, kao i ambasada, stojimo na raspolaganju i vama, kao i privrednim subjektima iz vašeg regiona. Pour essayer d'établir des contacts avec des partenaires algériens. Kako bi, zahvaljujući tome, stvorili kontakte i realizovali kontakte sa alžirskim partnerima. Bien sûr, je viens de découvrir également que Požarevac, c'est également la ville où est élevé le cheval. Također, nedavno sam otkrio da je Požarevac grad u kome se uzgajaju konji. Et vous savez, dans notre histoire et dans notre culture, la place du cheval dans la vie de l'Algérien. A kao što znate, u našoj kulturi i u životu svakodnevnom Alžiraca, konj zauzima posebno mesto. Et dans l'histoire de l'Algérie. Kao i u istoriji Alžirije. Parce que la guerre de libération, plutôt la résistance à la colonisation française, a été faite également par des gens qui étaient à cheval. Jer, kad kažem istorija, mislim da je u vreme borbe alžirskog naroda protiv francuskog kolonijalizma. Donc je crois qu'il y a des possibilités et il nous faut essayer de les examiner et de mettre les opérateurs économiques en contact afin de pouvoir développer davantage cette coopération. Postoje potencijalne, postoje mogućnosti dovoljne da sedmimo da ih razmotrimo i da onda privredne subjekte spojimo, a da oni dalje nađu put u svoje zajedničke saradnje. U okviru posete gradu Požarevcu, gosti su između ostalog obišli i Požarevački hipodrom i Ergelu Ljubičevo.